O buđenju života u selima u podnožju Stare planine od otvaranja skijaškog centra već smo govorili u ovoj emisiji. Nekada gotovo potpuno pusta sela sada oživljavaju i na svakom koraku se grade novi apartmani, etno naselja ili mini hoteli. Rehabilitacija puteva tome će dodatno doprineti, ali sada treba stvoriti nove sadržaje jer u ovo doba između dve sezone ipak je gostiju premalo. Da nije Bugara koji su vikendom redovni gosti u čitavom ovom kraju, pitanje je kako bi se uopšte i dočekala nova zimska sezona. Što se tiče putne mreže, svaka čast ljudima koji su zasluženi za to i samo reći pohvali. Sad imamo prilaze sa svih strana, ako bude pare, ako bude volje i mogućnosti da se još dogradi put od Pirota do Stare planine, to će biti isto velika stvar. Znamo da je ovde bilo onako prilično lepo posećeno letos. Za zimu opet znamo da je Stara planina vrlo popularna. Kakva je jesen? Da vam kažem, jesen je jako slaba. Nažalost, ne nudimo ništa. Mi za jesen, sem tih plenara koji dođu na Midžor, i to iz severnih dijelova naše zemlje, Novi Sad, Beograd, niko drugi nije u mogućnosti da dođe, i tako da jesen smo jako loše odradili. Ako ovako nastavi, do decembra biće jako teško. Ima li Bugara? Bugara ima, oni dolaze na jedan dan, oni su izuzetni gosti, dosta dolaze, ali jedan dan ili jedna lasta ne čini proleće. Radimo samo jedan dan u nedelji, to je problem, veliki problem. Znamo da je Srna prilično popularno mesto za doček nove godine i da se ona ta ranije rasprodaju aranžmani. Jeste, prodali smo sve što smo imali, sve što nam je u funkciji, što je dobro, i nekih 70 gosti imamo iz Bugarske i naših će biti nekih 20. Kapacitet nam je tu 90 ležaja. Mislim da još par koji nisu potvrdili, koji nisu avansirali, da će to biti. Znači, ispunjenost će biti 31. i onda opet pauziramo do subote, to je veliki problem.